Zašto je važno da tolerancija ne bude samo tema o kojoj razgovaramo, već praksa u svakodnevici, međuljudskim odnosima i na internetu? Kako izgledaju granice viđene iz ženskog ugla kroz objektiva fotoaparata i kako je protekao festival srednjoškolskih mirovnih predstava u Kruševcu, saznaćete u ovom izdanju Asfalta. Povodom Međunarodnog dana tolerancije 16. novembra. Studentski parlament Visoke škole strukovnih studija za vaspitače u saradnji sa neformalnom grupom Idejnet klub organizovao je predavanje o temi Dole negativna govorancija, živela tolerancija. U Asfaltu govore predsjednica studentskog parlamenta ove visoke strukovne škole Milena Milenković i Slobodan Antić iz Idejnet kluba. Najpre je došlo do saradnje zbog toga što su se studenti Visoke škole strukovnih studija za vaspitače uključili u naše prethodne projekte, volonterski naravno, i radili su zajedno sa nama na istraživanjima u prethodnom projektu E-odgovorni, gde smo radili o bezbednosti mladih ljudi na internetu. Došli smo do nekih podataka i sad te podatke želimo da povodom Dana tolerancije da prezentujemo javnosti i drugim studentima koji nisu bili direktno uključeni u naš prethodni projekat. Što se te saradnje tiče, to je došlo na jedan interesantan način. Ideja je bila ta da mi ljude malo bolje upoznamo sa samom rečju tolerancija. Naša škola je od ove godine uvela predmet multikulturalnosti i tolerancije i susretu Međunarodnog dana tolerancije koji je 16. novembra. Mi smo napravili jedno predavanje da bi bolje studente upoznali sa novim predmetom koji će imati narednih godina i da bi nekako ljude malo krenuli ka tome da ipak budu više tolerantni. S tim što smo to takođe povezali sa jednom stvari koja je jako bitna nama mladima, to je socijalni život na društvenim mrežama. Tako da Idejnet klub tu dobio priliku da kaže nešto o tome kako se ljudi u današnje vreme ponašaju, koliko su tolerantni na internetu i na socijalnim mrežama i kako ljudi koji su učesnici takvih mogu da se odbrane od govora mržnje. Organizaciju vodi 5 mladih ljudi koji su zapravo tu volonterski i bave se volonterskim radom. Želimo da promenimo nešto u lokalnoj zajednici volonterski potpuno, a imamo tim od preko 30 mladih ljudi koji su uključeni u 3 naša prethodna projekta. Imamo planove za naredni period, dakle trebalo bi da počne sa realizacijom uskoro još dva projekta bi trebalo da krenu. Dakle, tih 30 mladih ljudi trenutno učestvuje u realizaciji projekta Kruševačka e-razglednica, to je Šarengradska e-razglednica, gde želimo da sugrađanima i ljudima koji nisu iz Kruševca prikažemo kako je Kruševac kao grad izgledao nekada, kako izgleda sad i da napravimo tu paralelu koja bi možda privukla ljude da dođu u Kruševac i da vide šta to Kruševac ima lepo da ponudi sugrađanima nekih drugih gradova, svojim sugrađanima i ljudima iz nekih drugih gradova, iz drugih zemalja. Kada radite sa decom koje su uzraste od 3 do 6 godina, deca kojima je pažnja jako kratko traje od 15 do 25 minuta, vi kao vaspitač morate biti strpljivi i tolerantni prema njima i morate se truditi da svoje znanje koje želite njima da prenesete na najbolji mogući način, da vidite da vas deca isprate, da bi shvatili to što ste vi rekli sa velikom dozom tolerancije. O toleranciji u svakodnevici, međuljudskim odnosima i na internetu. Predavanje u amfiteatru Visoke škole strukovnih studija za vaspitače održala je diplomirani sociolog Milica Jerončić. U poslednje vreme generalno u savremenim društvima postoji taj problem tolerancije, različitosti i sve se više zapravo na neki način i aktualizuje u tom nekom javnom diskursu, da kažemo. A onda upravo mladi postaju na neki način meta u jednom smislu da kako je u celom društvu taj oblik nekakvog nasilja, netolerancije, nepriznavanja drugosti u našem društvu i tako dalje, postaje zaista veoma veliki i ozbiljan.
Tako da ćemo se mi evo na ovom skupu danas potruditi da iz tog jednog sociološkog ugla prikažemo zbog čega je trenutno stanje takvo i negde u kom pravcu bi se trebalo kretati. Ono na čemu se de facto insistira jeste svaki oblik edukacije. Dakle, znanje i obrazovanje su generalno putevi koji mogu nam pomoći u toj borbi protiv nasilja koje je trenutno veliki problem, ali naravno ne samo ni to, to je prevshodno stvar svih nas, dakle celokupnog društva, to je jedna atmosfera i kultura nasilja koja se decenijama već na neki način gaji pod navodnicima u Srbiji, a zapravo imamo i u javnim institucijama, dakle i u porodici, u školstvu, i u medijima i tako dalje, tako da na neki način to jeste problem zapravo svih nas i treba ga rešavati kao individualan, ali i društveni, gde je dakle obrazovanje i nekakvi zakonski okviri gde će se sama država kroz svoja sredstva potruditi da reguliše taj domen. To su za sada neke ideje vodilje, da kažemo. Tolerancija znači da svako ima pravo da iskaže svoje mišljenje na svoj način javno, ali da na taj način ne uvredi nekog drugog i da ima razumevanja prema nekoj drugoj osobi i da ta druga osoba ima pravo da iskaže to svoje mišljenje, da jednostavno imamo u društvu svi razumevanje jedni za druge, da napravimo taj gest, pomerimo se u stranu da neko prođe ili da ustupimo mesto nekom drugom. Mislim da je lepo ponašanje pre svega tolerancija. Mi smatramo u studentskom parlamentu da nekako novo doba kad je došlo je i to da ljudi mogu zaista otvoreno da kažu ko su i šta su javno i da očekuju od okoline da budu prihvaćeni takvi kakvi jesu. Što se tiče te spone između teorije i prakse, to je sve individualno kako osoba shvati to što je naučila i kako će dalje preneti. Jako je bitno da se ta neka tolerancija ispoljava bukvalno u svemu što osoba radi i generalno ne postoji nijedna definicija tolerancije. Šta je tolerancija? To je ono što mi shvatimo da imamo u sebi i da možemo da primenimo u našim odnosima sa drugim ljudima. Razumevanje, širenje znanja, upoznavanje sa drugačijim, sa ljudskim pravima, znači pominjemo da ta vrsta jedne socijalizacije, baš kao što se mnogi vrednosti ponašanja vuku iz kuće, de facto su upravo i u institucijama školstva od najmlađeg uzrasta pa nadalje sve te stvari razvijaju, tako da tu negde treba i staviti akcenat. Velika je odgovornost i na vaspitačima.